Jeste, posle za drugovizije. Evo, mislim da glupo sad ja da podižem aktere priče. Marija, ajde ti da čujemo tebe. Vola da nisam razumela. Reka si, on će da priča, njegovu svaku bivšu je... Svaka njegova je otišla kod drugog. Miljana što radi, to je transparentno. Nisam rekao, izvini Marija, za Miljanu, nego za Nitu. Prvo nisam ja rekao za Miljanu. Pa ja te pitam da mi kažeš o čemu se radi. Ja sam rekao za Nitu, ono što je napravila, a onda sam mu dao usporedbu. Ja sam pljuvo palizo i govna jeo svoja. Jel ti pričaš ovo za Nitu ili za Miljanu? Za Miljanu znamo svi. Mi smo krenuli priču o Miljanu. Prva koja sam osudila Miljanu zbog ovoga. Mi smo krenuli priču o Miljanu i o vezi sa Miljanom. Ali sam ja rekao vezano za Nitu, da bi najveć... da je ono što ona uradila, otišla kod drugog na takav način, a prezentirala ono prema njemu, da bi mu to bilo najveće govno koje bi pojao kada bi se pomirio sa Nitom, eventualno kad bi Marko odbacio Nitu. A moje djevojke sve, mene nijedna nije ostavila, svaki put sam ja napravio, otišao nekom drugom, ali isto tako su i one možda bilo nekim drugim odnosima, pa sam se vraćao i radio neke stvari, zato mu kažem iz svog iskustva da vraćanje Aniti mu je nešto najgore. Rekao sam mu da po meni mislim da ni ova cijela priča sa bebicom, Miljanom, tobom i sve što se događa mu nije potrebna, nije dobra, da je to isto nešto što je katastrofa za njega, da bi isto bio bolji, da nije ni u ovoj priči i da ne treba ulaziti ni s Miljanom u vezu eventualno druženja, ali sam se bazirao na to za Anitu ovo zadnje što sam rekao. Dobro, lepo si mu rekao. Kad ja kažem da će bolje to, sve bilo top. Zola! Miljana, ajde ljudi, da čujemo komentare. Pa nema šta, ovo je bilo posle za drugo vizije, kad su neke stvari još uvijek bile friške, onako car i ja smo pričali. Više on onako mene ovdje savjetovao, rekao onako većini stvari s kojim se ja slažem. Šta, znam, mi smo generalno obavili neki razgovor kao što bi ga obavili i napolju, lupam, ništa sad to nije bilo. Samo poenta da se to desilo bukvalno onu noć kad je završena za drugovizija, jer smo pričali onako o nekim stvarima. I to je to. Nemam ja tu sad pretjerano šta više da komentarišem. Ja se sad skroz drugačije osjećam kao što vidite i na meni, na mojoj reakciji večeras. Mislim da je njoj jasno sve ovo sa njom je već sad očilo u nekom drugom smjeru u kom jednostavno i ona očekuje da ide i u kom treba da ide i tako je. Ja ne mogu pobjeći od toga. Ja sam joj rekao večeras neke stvari. Da na glupostima sačekajte ljudi ne dopušta na ovom početku našeg odnosa gdje je sve super, gdje smo idealni jedno prema drugom, da ne pada na sitnicama bez obzira što ona i ja nismo u vezi i što se još ništa nije desilo između nas, da ne treba da pada na nekim sitnicama kad su ove stvari u pitanju, jer će posle doći da jedno drugom prebacujemo. Danas u razgovoru tebe i Miljane i Marije, Marija je predložila da stavi Miljani spiralu za svaki slučaj, jer ona ne veruje da ćeš ti paziti Miljanu. Ti si rekao da ćeš ovaj put prvi put paziti, je li tako rekao? Ma mi nismo imali poljubac, čovječ, ona priča već... Dobro, sad ćemo tu priču, da. Što se tiče ovo što je rekao za Nitu, to sam rekao da se slažem s njim, ali besmisleno o tom pričati, niti ona razmišlja o tom, niti ja, niti se bilo kad... Sačekajte, sačekajte ispred vas. Nisam osjetio da me djevojka u bilo kom momentu ikad pogledala, niti ja nju, znači, apsolutno jednu drugu, ono, generalno izbjegavamo. Tako da, to što je rekao ima smisla, ali mislim, nema potrebe više ni Miljana da Milane, obraća. Zvolim, Marija. Ona više nije mala i ja mislim da je njoj dosta budalaština koja je radila u realitiju. Najbolje za nju bi bilo, ne samo na Rajskom ostrvu, nego not i ovdje bilo today. Gde, da ona nema pogotovo ne pravi seks. Ne, da apsolutno nema odnose i zbog njenog zdravstvenog stanja i zbog više bruke i sramote. Zbog deteta. A kako već imala sa Zolom pa s bebicom? Ali, s obzirom da njoj kad kažeš jedno, ona uradi sasvim drugo, ja opet razmišljam šta je napisano u otpusnoj listi, u njega nemam poverenja, znači sad se već radi o životu. Ona, da se odupre, koliko god ja da je pričam nemoj, ona će verovatno to uraditi u jednom trenutku. Znači, ja mislim da je najpametnije za nju, pošto ne smo... Dobro, Marija, s pravom su u mene. Da, ali evo kaže sad Miki, onda nisi razmišljala da je kad je bebica to radio. Kada? Nije bila, tad je pre operacije.
A on je stavio prezervativ. Ma nije, Marija, pustite te priče. Da, stavio je, pa Milana je palio. Evo, Milana, ustani, reci, znaju svi kada doći da nije. Tad jeste kad se dogodilo, ali imali smo i nezaštićene seksualne odnose. Tako je. Samo smo pazili. Jer Marija... Dobro, ali vidiš, Nenad i stavi i pazi kad ne stavi. I jedno mu je spao, skliznuo. A sa Zolom je ostajala trudna više puta. Znači, one paze. I svi mi je jedno prošli se zove. Marija, a mi kad se to dešavalo između nas, ona je to htjela i ja sam... Niko nije ne pazi, niti ona vodi računa o svom životu. Tako je, ali mora muško da pazi. Na žalost, razumeš? Ne, ona je dužna da... U moje glavi muškarac treba pazi. Ko? Pa muško mora da pazi. I muško i žensko. Pa više muško. Ali, dobro, to je moje dete. Neću zbog gluposti, zbog bližine. Da, ne, ja kažem, ko treba tu da pazi? Ne znam, ja mislim... Marija, ne trebaš ti o tom ni razmišljati, ni se desio poljubac između nas, ništa još uvijek, ali dobro, ne bih... Ja unapred razmišljam, ne daj Bože, da se desi, da ne dođe do nečeg... Nisam ja pokazao odgovornost po tom pitanju, nisam neko ko je pokazao odgovornost. I sad ti rekao da nije pokazao odgovornost. Ja nju tu razumijem kao majku, normalno će žena da razmišlja. Čak i da nije Miljana u ovakvoj situaciji što se tiče zdravlja... Ona vam danas lošu reč nije rekla. Ne mogu da griješim. Nijednu lošu, loš savjet. Niti je podržala, niti... Rekla iskreno, ne podržavam, ali vi pokažite neke stvari. Tako, pokažite mi do kraja realitija da je ovo što vi pričate istina, pa ćemo onda da pričamo. Tako je. Tako bilo. Rekla je, i ona je zaplakala i pitala Miljanu zašto si lagala bebicu sve ovre. Da, i nju je neugodno isto zbog Nenada, i tu je isto razumijem do nekle, zato što je neko ko je bio uz Miljanu najtežim. Naravno. I sve to stoji. Ja sam zato rekao Miljane. Da nema potrebe da me slaži, ako ju nekad bude teško... Tišina! I sve, razumiješ, kad je u pitanju Nenad, jer Miljana je neko ko ima empatiju prema ovoj flaša, kamo da nema prema nekom ko je proveo s njom toliko vremena. Ona flaša što stoji kod nje tamo. Oko god se ona ponaša ovako u nekim situacijama, ružno možda prema njemu i to, sve se može tako protumačiti, ali ima ona empatiju. Ako ne, Miljana, ako god plače u kuću, ona će kod njemu prići. Reci dve, tri. Bog tih stvari kažem. Ma ja sam postala takva. Da nema... Ja sam, to s godinama, otiš nam živci. Gotovo. Ne znam, no... Čekajte za drugari! Znaš kako ide to s godinama? I želim javno da se izvinim, mnogo mi je žao što sam obsovala decu, nikada više... Za drugari, tiše! I majku i oca, htjela sam da mu zgadim sebe, da, htjela sam da mu zgadim sebe, ali verujem i sam je rekao malo čas u pušioni i Zora je bio tu, da tako, da nikad ne mogu da mu se zgadim, više to sam uradila iz nemoći. Čovjek je rekao da me, kaže, maltretiraš svaki dan, da me masakrijaš, ja tebe volim najviše na svijetu. O, majko sve. Ko je rekao? Milane, mnogo se kajam zbog toga. A ti je to normalno? Nije mi normalno ovo što je izašlo iz mene, taj znamo od lani da on zaludnic. A što se njegovih postupaka tiče i njegov kreći, naravno da ne da je nenormalno, nego apsolutno. Michael Jackson, imaš li ti da kažeš? 4-5 sezona. Ona ti rekao da ovo. Izmira se za poslu. Okej, idemo dalje. Marija, si završila, Marija? Još ga svi odvraćaju. Gledamo sljedeći videoklip za drugari. Prezi će da vidite.